Želeli smo da se bavimo problemom i ono što je mene kao glumicu jako interesovalo u ovom procesu i uopšte kako smo mi to želeli da odigramo i kako igramo, je da zaista se sad to dešava, da nekako iznova i iznova se nama scene i dešavaju. Sad to ništa naravno nije novo kada je pozorište u pitanju, ali meni kao glumici jako dragoceno na sceni. Malo je predstava, malo je takvih ženskih uloga gde ja mogu da, mislim, bilo koja glumica, da prosto proživi razne faze na tako fin način i to neko fino tkanje, kao što si rekla, a da ne bude sada prst u oko, da, ona je ovakva, da, ona je onakva, ne, ona je i ovakva i onakva, da, ona može da voli i jednog muškarca i drugog muškarca, da, on nju... Ja sam želela nju da odbranim i to stalno govorim kada smo ovako, evo sad smo zaređali festivale, i da razumem i da taj problem, ne kažem da je moralno, ne kažem da je valjano, ali da, i to je život, da, i to se dešava i upravo mi je bio izazov da takvu ženu opravdam. Pre svega mi je najteži deo posla bilo da ja shvatim kako je sad ona dete tako uspela da provuče i da jedina, da se te godine ćuti, da se čak ni ne posumnja. Eto, to je negde meni bilo nešto jako interesantno. A taj ram i ta slika koja je jako važna i dan danas, a ne samo tad, da to bude jedna srećna, zadovoljna, uspešna porodica, a ispod šta se sve krije, to samo se zna 4 zida.